sve prisutne da isključe mobilne telefone, da ne izlaze za vreme trajanja besede i da razgovor ne komentiraju nastupe besednika. Hvala. Aleks Saša, ugostiteljsko-turistička škola Čajetina. Izabrana tema, virtualno prijateljstvo je masovno, ali ne i suštinsko. Mentor, Gorica Jović. Virtualno prijateljstvo je ušlo na sporedan ulaz u naš život. Najčešći primjer virtualnog prijateljstva možemo naći na društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu. Nazivamo prijateljima osobe koje čak i ne poznajemo. Nismo sigurni i da su imena prava ili lažna. Važno je da se njihov broj svakodnevno povećava. Jedan je postalo najbitnije kako izgledamo, koliko smo fotografija postavili, gde smo se fotografisali, a onda slede lajkovi i komentari. Super, fenomenalno, fantastično. Veći broj lajkova znači veći broj prijatelja. U virtualnom svetu merilo vrednosti prijateljstva je kvantitet, a ne kvalitet. Nazivamo prijateljima osobe koje čak i ne poznajemo, osobe koje su ušle igrom slučaja u naš život, osobe o kojima znamo samo najosnovnije podatke, osobe koje znamo, nažalost, čitav jedan dan. Navešću vam apsurdan primjer iz svog iskustva. Upoznao sam jednu devojku preko društvenih mreža i postali smo virtualni prijatelji. Prijatelji koji se druže samo preko društvenih mreža. Dugo i često se dopisujemo, nikada se nismo posvađali i stekli smo međusobno poverenje. U realnom, svakodnevnom životu jedno drugom kažemo samo zdravo, zdravo, kao da smo zamenili realnosti. Stavili smo maske u realnom životu, a pokazali sebe u virtualnom svetu. Nikada nismo uspeli da pređemo jaz između ovih realnosti. Pitam se, koliko smo iskreni na svojim Facebook i Instagram profilima? Najlepše fotografije kačimo, što je logično. Komentare pažljivo biramo, što je u redu. Ali u svemu tome nedostaje spontanost. Kao da komuniciramo sa maskama. Iza maske je čovjek koga ne vidimo, čovjek koji se smeje, raduje, pati, misli, ali mi to ne znamo. Širom smo otvorili vrata zavodljivom virtualnom svetu. Postao je masovan, napadan, skoro neizbežan, za mnoge potreba. Šareni i naizgled virtualni svet prijateljstva mnogima deluje lepše i privlačnije. Možda je tako, jedan klik i prijatelj je tu. Ali, sigurno smo u većoj zabludi, verujući u nešto čega nema, nešto što samo prividno postoji. Verujemo da nam je neko prijatelj, ako ga znamo sa Facebooka ili drugih društvenih mreža, a zapravo prijatelj je tu, pored nas. Uverenje bez senke sumnje, zajedničko iskustvo, životna potpora, samo je u realnom životu, u osobi koju poznajemo.